Vi ste prvi put bili na Fulbrightovoj stipendiji zapravo kao studentkinja od 1969. pa do 1971. na odseku za režiju u Minnesoti. Zanimljivo je vratiti se u to vreme i u Jugoslaviju u kojoj su tada američki pisci bili toliko prisutni na scenama i u Beogradskom dramskom i u Ateljeu, pa onda Bitev, Avangarda, Kosa i vi onda odlazite na odsek za režiju u Minneapolis. Kako je izgledalo uopšte iz Jugoslavije kao mladoj rediteljki da ode da se usavršava u tim mladim godinama tamo? Pa ja sam bila time oduševljena. Oduševljena sam što sam prošla taj ispit u Fulbrightovoj komisiji. Sećate se, bilo je negde na trgu, tamo preko puta Moskve, hotela Moskve. I bili su neki fini ljudi tamo i ja ništa se nisam plašila. Smatrala sam i rekla sam odmah čim sam došla tamo, ja sam rekla ja ću konkurisati sve dok ne budem primljena. Sad ovo mi je prvi put i ja ću biti uporna. I malo smo se smejali tome. Međutim, prošla sam odmah taj ispit. Međutim, te godine nisam otišla jer nisu mi našli univerzitet ja sam zahtevala da to bude univerzitet koji ima jako dobar pozorišni odsek, zvani Theater Department. I nisu te godine našli, odnosno našli su neki negde u Severnoj Dakoti i negde, pa su smatrali da možda to nije najbolji univerzitet za graduate, za postdiplomske studije iz ovog predmeta. Sljedeće godine sam dobila univerzitet u Minnesoti, jedan od 10 najvećih univerziteta u Americi. On spada u Ivy League. I veoma poznat pozorišni odsek zato što je u tom gradu također jedno od 10-15 možda svega repertoarskih pozorišta u Americi. To pozorište je Sir Tyrone Guthrie. Osnovano je 15 godina pre nego što sam ja tamo došla i jedno je od najčuvenijih pozorišta gde to nije pozorište kao što je Broadway potpuno komercijalizovano, nego to je pravo repertoarsko pozorište gde se glumci angažuju na 4 godine, gde se na 4 godine pravi repertoar, gde se onda reditelji angažuju, na primjer, ove godine za 65. ili za 66. da se pripremaju, da prave svoj tim, autorski i da izaberu prave glumce. I to iz ansambla koji im se tu nudi i to je te godine. I recimo iz ansambla koji može da bude godine kad će on režirati, jer već ljudi tamo angažuju već glumce, da kažemo, zauzimaju ih da budu sigurni da će ih. Dolazak u taj čudesni grad o kome moram reći da nisam znala ništa, a znala sam samo da kroz taj grad prolazi reka Mississippi, a sve o reci Mississippi, kao što se sećate, znali smo iz Toma Sawyera i Huckleberry Finna. I bila sam užasno radoznala kako će to sve da izgleda i imala sam također neku vrstu treme, ali nimalo straha, nisam se plašila kako ću, šta će biti. Imam jednu pozivni papir i neku dokumentaciju u kojoj piše da sam ja Fulbrightov stipendista, dolazim na taj univerzitet i tu malo nešto o univerzitetu i nekoliko imena. Na primjer, rektor, prorektor, rektor za nastavu, onda šef departmana pozorišnog, onda i ta direktorica Centra za prihvat studenata stipendista iz inostranstva. Ja konstatujem da je najbolje da pozovem rektora. Zašto da ne? Mislim, treba da pozovem rektora, kad je to sve tako fino poređano i imam taj papir i ja njemu kažem, molim vas, pozovite ovoga čoveka.
I evo ovoga gospodina. I on kaže, da li ste sigurni da ćete u 3:30 ujutru zvati rektora? Ja kažem, tako su mi rekli. Ne, rekli su vam da ste stigli normalnim da u 6 sati, ni tada ne rektora, nego ovu ženu za prihvat. Pa ja kažem, dobro, zovite onda ovu ženu za prihvat. On kaže, ja bi vam savjetovao da još malo pričekate. Dobro, ja još malo pričekam, ali svaki čas kažem, jesam dovoljno pričekala. Na kraju smo ipak pozvali nekoga sa tog spiska i onu ženu za prihvat koja se nije javljala, ali se taj čovjek javio. On je bio, recimo, jedan od prorektora. Javio se negde ujutru rano i rekao da mi smo se izvinjavali, ja sam se izvinjavala. Upotrebljavajući svoj francuski, jer sam ja prethodno bila u Francuskoj, u Parizu, na stipendiji francuske vlade. I konačno došla je ta žena oko 7 sati, ta mlada žena koja će kasnije postati moja prijateljica. I drugarica i ona i njen muž i tako, to su mi stvarno bili sjajni prijatelji. I odvela me u taj prihvatni centar. I ja sam brzo otišla po tuš, što nam je inače bilo strogo zabranjeno, ali sam zaboravila tu zabranu zbog te vakcine. I negde oko, i legla da spavam, i negde oko podne sam se probudila sa užasnom temperaturom i natečenim ramenom. Ali sam mislila to će da prođe i nešto sam stavila neki oblog i tako. Međutim, ja sam počela da buncam u jednom momentu i od umora i od svega i od te vakcine i požalila sam se ovoj ženi. Tada još devojci, to je bio njen verenik. I on me stavio u kola i odveo kod njenih roditelja u jednu divnu kuću na jezeru gde su oni živjeli. A ovo dvoje nisu tu živjeli, imali su svoj stan u gradu. I ja sam kod tih divnih ljudi, gospođe i gospodina Plet, preživjela prvih 10 dana Amerike. Ja sam mislila da sam na 7. nebu, prekrasna kuća, gleda mi soba na jezero, divni, prijatni i ljubazni ljudi. Sve za mene obaveste, departman sve urade za mene, da sam stigla, da imam tu vakcinu, da ću doći i tako dalje. Puštaju muziku koju ja volim, o kojoj dosta znam i tako, i pričamo. I ja se tu oporavim i krenem da se upišem. Javila sam se i imala sam tu adresu, već sam zaboravila ko mi je to dao iz Beograda, adresu profesorice koja je predavala srpski jezik na departmanu za slovenske jezike. Zvala se Marilyn Sjöberg. I javila sam se njoj i ona je rekla kad dođem da se upišem, da dođem kod nje pa će ona ići sa mnom da mi pomogne. Ja sam naravno rekla da hoću, ali nisam, zato što sam smatrala šta ima da mi pomaže. Imam svoje sve dokumente i otišla sam i upisala se. Putem, pošto je bio malo red, svratila sam u jednu prodavnicu ploča i prodavnicu školskog materijala, sve kao olovaka, takve lepote nisam bila videla do tada. Pa sam kupovala te neke stvarčice i kupila sam jednu ploču Rea Conifa. To je bio tada moj omiljeni orkestar. I došla sam da se upišem i bila vrlo ljubazna ta žena i ja sam se upisala, spustila tamo svoje stvari, posle to uzela i bila sam vrlo zadovoljna kako je sve to ispalo i držala sam u ruci malu onu karticu studentsku i dokumentaciju o upisu i svemu i krenula. Neko je počeo da viče mis. Ja mislim šta se ovi deru jedni na druge. I dotrčao je jedan čovjek do mene i kaže well, here is your Ray Conniff. Ja sam rekla no thank you. Ja sam mislila svak dobije Ray Conniff ploču kad se upiše. Ja sam rekla no thank you, I have mine. I nemam. Ja kažem,
Ja sam ostavila svoju ploču tamo, on kaže pa to je, ali ja ništa ne razumem kako on govori na svom finom minnesotanskom akcentu. I tako, i na kraju ja ipak vidim da je to ta ploča. Eto, to je taj moj 11. dan, pošto sam 10 dana ležala od one vakcine. I kako onda počinje pravi studentski život na režiji? I onda otišla sam na departman da se upoznam, dobije svako svoga savjetnika, mentora, kako se to kaže tamo, advisor. Ja sam otišla da se upoznam s tim gospodinom, jedan prekrasni gospodin, zvao se Josel, prezime je Josel, a ime mu je bilo, ja mislim, Daniel. I on je bio profesor scenografije, ali je dosta režirao i dugogodišnji je profesor. I pozorište mu je uopšte bilo struka. Dosta je režirao i u Tyron Guthrieju, tom repertoarskom pozorištu. I on je insistirao da ja kod njega budem, a ne kod nekog kog predaje režiju. Jer ja sam došla sa već kao 4 profesionalne režije. To je bila moja diplomska predstava u pozorištu u Titogradu, moja druga predstava u pozorištu u Leskovcu, jedna predstava u Ateljeu 212 u Podrumu i jedna, već ne znam koja je bila 4., verovatno isto tako neki. I oni su to smatrali da su kvalifikacije za onako jedan bolji pozorišni plan i program. I taj dr. Josel je uzeo da bude moj advisor. Bio je izvanredan. I što ste tu dobili od nekih novih znanja, iskustva? Mnogo toga. Prvo, taj odsek za pozorište tog velikog univerziteta od 50.000 studenata i mnogo stranih studenata iz Evrope i mnogo iz Južne Amerike. I imali su 2 svoja pozorišta. Svoje pozorište, departman je imao svoje pozorište i bio je jedno malo pozorište koje je vodio jedan mladi teolog koje se zvalo pozorište od angažmana, Theater of Involvement. I tu smo mi igrali predstave, režirali, radili. A drugo, te su predstave bile tako posećene. Dolazili su studenti, naravno, sa svih departmana, ne samo studenti za pozorište. I naše su predstave išle 12 puta. I posle svake predstave smo imali razgovor sa publikom. I taj razgovor sa publikom, to je za mene bio zaista neka vrsta novog studija. Da sam, osjećala sam se ispočetka kao puki početnik, jer oni vas pitaju osnovne stvari koje bi oni morali da znaju, ja mislim, i pretpostaviti, i morali bi da pretpostave da i ja to znam. Međutim, takav je to bio razgovor, takav je to bio diskurs, takav je bio to, kako da kažem, živa jedna temperamentna rasprava o materiji koju mi, o našoj predstavi, o našem pozorišnom angažmanu, o tome šta mi mislimo o pozorištu. Inače, samo da naglasim, ja sam u Ameriku otišla po nekoj vrsti presije, odnosno da kažem nekoj vrsti drugarske i prijateljske preporuke koja je bila više od toga, prosto nagovarali su me. Odnosno, u Parizu sam upoznala u našem studentskom restoranu jednu grupu Amerikanaca koji su mi se odmah jako dopali jer su bili veoma druželjubivi, otvoreni za diskusiju, za priču i bili su mi daleko interesantniji od studenata Francuza zato što su Francuzi bili maoisti. I oni su bili tako žestoki levičari, ali mao levičari, kineski levičari, gde su i nas smatrali revizionistima i tako dalje. I meni je taj, kako da kažem, taj
ceo mobilijar ideologije išao na živce, tim pre što mi smo bili u nekom blagom bekstvu od ideološke države, barem u malim krugovima. I ja sam se intenzivno družila sa jedno 4-5 Amerikanaca. 2 su studirali pozorište, drama. Moji su bili kolege. Oni su studirali na Sorboni, l'Institut d'études théâtrales, i oni su studirali dramaturgiju neke vrste, odnosno istoriju drame. I ja sam se njima pridružila. Moja je teza tamo bila Čehov, uloga Čehova u savremenom Le rôle de Čehov, de théâtre contemporain i tako nešto. I mi smo se lepo družili, fino pričali, ogovarali Francuze kao maoiste. I oni su rekli, morate doći u Ameriku. Nemojte ovdje ostati, ovdje je pozorište nekako, šta ja znam, oni su smatrali da je francusko pozorište zanimljivo, profesionalno, visoko, izvanredna gluma. Ali malo je njima bilo neangažovano, nedovoljno angažovano politički. A to je bio najlepši, možda i najbolji period Amerike. A to sam baš htjela da vas pitam. Vi odlazite, tu i Woodstock, i Leto ljubavi, i borba studenata protiv rata u Vijetnamu. Fantastične Šta ste od toga? Jer pozorište... Sve me to dočekalo i svemu sam tome prišla sa najvećim... To su mi sve sladili, da tako kažem, i obećavali ova grupa studenata. Dođi pa da vidiš kako je, pa mi imamo otvoreno pozorište, pa mi pravimo predstavu na otvorenom u Minneapolisu preko leta i pozivamo glumce da nam se pridruže, publiku da nam se pridruže, da uđu u set i da razgovaraju s nama i tu da glume s nama, da im mi dajemo čaj koji mi pijemo kao da ne znam šta. I mene je to stvarno strašno zanimalo. I kad sam došla u Ameriku i na departman i kad sam počela tamo da radim te svoje male ispitne predstave i da učim za ispite i da razgovaram sa njima, sve sam to tamo našla. Sve što su mi oni obećavali, to jeste zaista bio fantastičan period u Americi. Ja mislim tu otvorenost, taj pokret ka liberalizaciji, ka oslobođenju, kako da kažem, prosto jednom novom viđenju sveta neće se više ponoviti ili neće u tom obliku i neće tako skoro. I to je zanimljivo, to je sad ta jedna vaša mlada faza na Fulbrightu. Šta se dešava sa sledećim Fulbrightom gde odlazite u sasvim jednoj drugoj ulozi, odlazite kao predavač, to je Kalifornija, to je početak samo 80-ih, kada je Amerika u nekom svom malo konzervativnijem duhu, svakako drugačijem nego što je bilo to krajem 60-ih i početkom 70-ih godina. Pa kako je sad to iskustvo bilo? Šta ste dobili tom stipendijom i koje su to sad nova neka vrata bila za vas, za sve ono što je došlo dalje? Ja sam otišla u Ameriku 90. Malo ranije, ja mislim. 81. Da, 81. 90. sam kasnije otišla na drugo. 81. otišla sam na Fulbrightovu razmenu. Fulbright, tov program je poslao profesora na Beogradski fakultet, a mene pozvao na UCLA. I ja sam svesrdno to prihvatila i vrlo sam se tome radovala, nadajući se i budući uverena da će to biti kao što je bilo 72. 10 godina ranije. 71. ja sam se 72. 71. kasno u jesen vratila, tako da sam 72. ovdje dočekala. Da će to biti takav boravak i očekivala sam da ću nastaviti sa onim divnim pozorištem, slobodnim, otvorenim, s onim odličnim komadima koje smo mi tamo igrali. I da će studenti biti onako sjajni kao što su bili moje kolege u Minneapolisu. Ostala sam sa nekim od svojih kolega u prepisci dugo. Međutim, kasnije se to nešto promenilo i nismo. Ali smo se, ja sam nekoliko puta između ta dva, ja sam nekoliko puta boravila u Americi
na nekom nikakvom studijskom aranžmanu, nego tako nedelju dana u New Yorku da gledam predstave i tako to se moglo tada još naći neki dobri aranžmani. I imala sam valjda i neke prijatelje tamo iz Minnesote, pa sam kod njih stanovala i to. I nisam, Brodvejske predstave su bile, kao i danas i kao i uvek, vrhunski profesionalizam. Ali je mene uvek više zanimao off-Broadway i tako. I to sam očekivala isto u LA-u. U LA-u, koji je meka filma i meka pozorišta jedne vrste i meka škola pozorišnih, ne samo na UCLA-u department veoma razvijen, veliki, ogromno, veliki broj studenata i tako. I uostalom ništa manje, još i 2 univerziteta, nego mnogo pozorišnih škola, privatnih i fakulteta koji traju godinu ili 2. To su te profesionalizacije koju obično takve škole završavaju filmski glumci koji se angažuju kao na tuščici, tako reći, u početku i onda oni prođu kroz tu školu i profesionalizuju se u potpunosti. Departman pozorišni, tu sam ja predavala režiju ovim postdiplomcima, odraslim, finim ljudima koji su došli, inače već su radili neke režije i tako. S njima mi je kontakt bio vrlo zanimljiv i živ i tako dalje. Međutim, ni gradska pozorišta, ni off pozorišta nisu bila ono što je nekad bilo. Oni su se malo profesionalizovali, osušili, energija je bila komercijalizovana, nije to više bilo ono što je nekad bilo. Da, ali to su i baš te drugačije decenije kompletno američkoj istoriji. Sad, zanimljivo je, to su iskustva sa Fulbrighta, ali vi ste imali druga predavačka iskustva u Americi, pa kako je izgledalo i 91. i 99. Išli ste u osetljivo vreme za srpsko-američke odnose, a predavali ste tamo. Samo još možda za kraj kako je to izgledalo, pa da idemo na neko rezimiranje tih. Da. Hoću da kažem da su ta moja predavanja uglavnom bila iz književnosti, iz pozorišta i toj publici sam se obraćala. Tako da političke situacije se nismo mnogo doticali, srećom. I nisam imala ni mnogo prilike da o tome. I kad davala sam te neke intervjue za studentske novine, recimo na univerzitetu, čak jedanput, 2 puta i za gradske listove. I to uvek smo govorili o pozorištu, mom pozorišnom iskustvu ili o književnosti. Ja sam imala književne večeri ili književne nastupe ili književne razgovore. Imala sam, na primjer, moja drama Mileva Einstein se prikazivala u jednom community theatru, što bi se reklo, to je jedno univerzitetsko koledž pozorište u gradu, gradsko pozorište, ali ga koledž i departman za pozorište na tom koledžu organizuje i producira. Oni su bili producenti. I onda s tim u vezi ja sam imala nekoliko, to je inače na tom univerzitetu, na tom koledžu predavala je profesor dr. Jelena Banković, Beograđanka, koja je predavala američku književnost i creative writing, pisanje, kreativno pisanje. I ona je preporučila dramu Mileva Einstein da se prikazuje. Onda sam ja tamo imala jedno predavanje o Milevi Einstein, o njoj kao ličnosti, jer sam pročitala brdo knjiga i to sam naravno znala. Tako da nikad nisam imala neki politički okršaj na tom otvorenom terenu predavačkom sa tribine, u odnosu tribina publika, tribina gledališta. Kada se sve onako sabere, svi utisci kraja 60-ih i početka 70-ih i 80-ih, bez obzira da li se radi o Minnesoti ili Kaliforniji, šta mislite da su vama značila ta putovanja i te stipendije? Šta mislite da ste, zahvaljujući njima, doneli nazad u Srbiju? Ne mogu da kažem da sam ja nešto, Bog zna šta, donela. Ja sam donela što sam mislila da treba
i što sam mislila da moram, jer to je bio moj, kako da kažem, studentski prtljag kad sam se vratila. Ali hoću da kažem da se divim senatoru Fulbrightu i duboko poštujem njegov rad i njegov primer. I imala sam nekako sam maštala o tome i ozbiljno razmišljala o tome da mi napravimo takvu stipendiju, da mi dovodimo ljude sa strane ili razmenu neku da napravimo, što naravno se nikad nije dogodilo. I zaista želim da naglasim da je za mene moj boravak u Americi, školovanje u Americi i predavanje u Americi i uopšte kontakt sa američkim kulturnim ljudima, razmene ideja, mišljenja, knjiga i svega. I to su mi među njima mnogi su i sada moji prijatelji. Neki nisu više živi i tako dalje, ali to iskustvo, moja prekookeanska komunikacija za mene veoma mnogo znači. I smešno je da kažem sad tu frazu, proširilo je moje vidike. Verujem da jeste. Već samim tim proširilo je naravno putovanje od toliko sati i povratak za toliko i potpuno nepoznat svet, sada više ne takav. I nije mi nepoznat i mnogo sam toga tamo naučila. I drugo, što je možda najvažnije, moj način čitanja sveta se iz korena promenio, jer ja sam došla iz jedne vrste vaspitanja, iz jedne ideološke države koja je imala formule za sve i te su se formule morale slediti i mi smo se nekako osjećali zatvoreni u nekom pravougaonom telu od države gdje su sve dimenzije bile proračunate i ko se drznuo da koju pomeri liniju desno ili levo, čuo je gromove. A tamo, za mene je to bilo otkrivanje slobode. Ja u suštini, naš koncept slobode je bio narodno-oslobodilačka borba i njeni kako se zove, rezultati. Mi smo tako učili u zabavištu, u osnovnoj školi, na fakultetu i dalje u životu. I ja kad sam otišla u Ameriku, otišla sam sa svim predrasudama, možda malo manjim, zato što sam upoznala te mlade Amerikance. I drugo, što smo mi znali literaturu i tako, sam možda malo manjim predrasudama nego što bih da nisam iz ove oblasti. Ali kad sam došla tamo, tek sam tada sa te distance i sa tih okolnosti posmatrala ovo gdje sam ja živjela i kako sam ja živjela i kako sam razmišljala sa nekom zebnjom i mišlju odakle mi, kako sam mogla da budem tako srećna. Šta je to uradilo da imam tu sreću da dođem u Ameriku? Sreća i sloboda su dve reči koje su sasvim dobre za kraj. Da. Hvala vam. Molim.